E dobro, evo smo mi ponovo u programu, ljudi moji, mi ovako u časkanju, ovako mi prođe, za malo da nas ulovite, kako, a u stvari i da ste nas ulovili, čuli biste već otprilike ono što ćemo sada i da pričamo. Dobar dan, sa velikim poštovanjem Mirjana Lazović, dobar dan, poštovanje, kako ste, Noć muzeja, tako? Noć muzeja, tako je. Šta ste vi tačno, kažu PR služba? Jeste PR služba, imamo šeficu PR službe i nas nekoliko koji smo podeljeni po raznim zaduženjima, jer treba stići obići sve medije, poslati sva saopštenja i razgovarati sa svim novinarima koji su zainteresovani za ovu Noć muzeja. Naši gledalci će biti također zainteresovani, 265-0485 je broj telefona i to će dole i pisati u dnu ekrana. Dakle, ukoliko budete želi da se uključite u ovu priču, uključit ćete se, naravno, toliko često koliko to vi budete želili, ali ćete također, a neću da vam kažem ovo pa ćete se javljati samo zbog ovoga, ovo nije ništa. To ćemo posle. Hoćemo. Na kraju. Ne, ne, pa sad će neko da gleda karte, pa jeste, ima 4 ulaznice, ali morat ćete nešto da kažete da biste to osvojili. Madlena Dašić, je li tako? Sada da ne pogrešim ja, gdje sam u jednoj vrsti enigme, noćas i tako dalje. Sada, kada vas predstavljam, moram da kažem da je to Univerzitet Metropolitan TAM. Metropolitan. TAM, ne TEN, nego TAM. Tako je. Na srpski. Jeste. Grafički dizajn ili... Fakultet digitalnih umetnosti. Ajmo, to je preciznije, tako? Preciznije, najpreciznije. I samo ste vi stvarno sve moguće ove nivoje. Apsolutno. Dostigli, postigli, prestigli. Tako je. Naš, da kažem, multidisciplinarni karakter jeste da se bavimo disciplinima dizajna kroz različite kanale i grane umetnosti. Tako da je jedan multimedijalni miks, tako će naši koncepti izlaganje biti u okviru manifestacije o kojima ćemo pričati, ali zaista jedan sjajan fakultet. Slobodno vidim, a kažem nešto iskreno. Ovo niko ne sme da se shvati kao komercijalni dogovor, da sad mi nešto pravimo neku reklamu za vaš fakultet. Naprotiv, hajde da ga upoznamo. Nisam ja za marketing nikako. Nekomercijalni način, tako je, bravo. Nisam primetio, upravo to hoću da kažem, nisam primetio da ste agresivni u tom smislu da nešto... Ja sam pokloni bauh, da kažem, za marketing, meni je to enigma i baš bi volao da mi neko objasni u skorije vreme. Umetnost prodaje. Umetnost prodaje. Umetnost prodaje. I veštine prodaje. I sama reč, to je moj jako dobar prijatelj naglasio, reč, to je dve reči, kreativna industrija je potpuno pogrešna, ne može ni jedna industrija biti kreativna, tako da postoje mnogo tih termina koje meni nisu jasni. Postoje produkti, to je rezultati onoga što se podrazumeva pod tim možda rogobatnim terminom, ali oni su svuda oko nas. I svih koristimo i upotrebljamo svaki dan. Zato i postoji takva fakultet. Tema nam je fenomenalna, ali odmah sam rekao, dok smo časkali, da mi je žao što se to ne događa češće tokom godine, ali ajde, u redu je maj mjesec, najljepši mjesec, definitivno. Generalno bi trebalo da bude. Sada ćemo da uđemo u teoriju zavere, harpovi pa nešto. Nije maj ko što je nekad bio. Nije, pa ovih dana smenjivala se kiša, sunce, menjalo se vreme, menjale su se prilike, ali se nije promenila Noć muzeja. Upravo, pa vidite kako vi to radite. I nije se promenila ljubav prema manifestaciji i naša želja da Beograđanima, ali i celoj državi, da to decentralizovano izmestimo program i da im ponudimo stvarno magiju te noći. Magiju neispričanih priča i otvorena vrata i u bibliotekama i u institucijama kulture i na svim poligonima obrazovnim, edukativnim, kulturnim, dakle da sakupimo sve te kulturne snage i da ih usmerimo na tu noć. Ja predlažem našoj dragoj režiji, legendarnoj, da mi pogledamo promotivni film u formi pokrivalice. Znači, moći ćemo da pričamo tokom gledanja ovog filma. To je broj 5 za našu režiju Noć muzeja 2016. godine. Mnogo je lepo. Jeste. I lepo i pametno urađen. I informativan i zanimljiv. Sve sam lepo rekao. Sad samo da ga pogledamo broj 5. Ostavite nam otvorene mikrofone da bismo čuli i neke komentare i da bismo možda napravi neku refleksiju šta će biti, a šta će biti sada, sutra. Ajmo da gledamo to, broj 5. Da vidimo da li je tehnika, kako kažu klinci, zabola. Zabagovala. Mi nećemo da zabolimo neke tehnike zabola. Evo, krenula. Izvolite, evo gledamo pa možemo malo da čujemo neki komentar. Dakle, ovo je... Muzej nauke i tehnike i ove godine Muzej nauke i tehnike sprema jako bogat program. Ono što je posebno zanimljivo bit će jedan deo dečijeg paviljona, dečiji muzej, gde ćemo moći da vidimo stare igračke, igračke s kojima su se igrali naši roditelji. To su igračke koje danas deca ne mogu da kupe i ne mogu ni da ih vide nigde.
a vidjet ćemo i muzičke kutije koje su izrađene u periodu od 1920. do 1970. godine. U još jednom delu Muzeja nauke i tehnike otvoren je prvi interaktivni naučni centar u Srbiji i to je velika promocija za ovu noć muzeja i velika premijera i tu će klinci, ali oni stariji, moći da vide i da osete čari centrifugalne sile, da vide sve te fenomene iz astronomije, iz fizike, matematike, biologije. Želimo fizički da im dočaramo i približimo nauku kako bi se bavili njome i kako ona ne bi bila bauk, jel? Malo prije bila ustanova kulture Parobro, htjela sam da se nadovežem na to. Dobro, te pratite doslovce sliku, jednostavno vidimo informacije. Ali bilo bi lepo stvarno da nam ovako, lepo vam to ide od ruke. Hvala. Da nas propratite. U ustanovi kulture Parobro nas očekuje izložba Ljubavi revolucionara. Želimo da proslavimo zajedno sa svojim posetiocima 100 godina oktobarske revolucije, ali na jedan ljubavni i romantičan način. Pripremamo super izložbu o velikim ljubavima revolucionara, pa ćemo se setiti Lenjina, Trockog, Staljina, Kastra, Che Guevare sa jednog drugačijeg aspekta kroz njihov ljubavni život, kroz fotografije njihovih saputnica, njihovih sekretarica, ali pošto znamo da pored svih tih strašnih revolucija i velikih tekovina koje su nam ostavili, želimo da vidimo da li su te dame izvrsne, njihove zabranice imale uticaj na njih. Paviljon cvijeta. Paviljon cvijeta ove godine tradicionalno opet postaje dečiji paviljon i tu ćemo vidjeti izložbu igračaka koje su nastajale u jednosrpskoj porodici. U pitanju su automatoni. To su one male drvene čikice koje su povezane kanapčićima i malim šrafovima i s jednim potezom on može da se pokreće kao marioneta. I također, ovo je vršom bio, je li tako? Jeste. Pa da. Prepoznajemo neke ličnosti. U Vojnom muzeju ove godine gledamo izložbu, to jest sutra, gledamo izložbu o običan narod tokom velikog rata. Želimo da skrenemo pažnju na obične ljude koji su uspeli da odole ratnim pohodima i da skrenemo pažnju na to kako su oni stvarno živeli i kako su uspeli da prežive. Također, ono što je lepo, ove godine u okviru programa Velike i male revolucije kulture i umetnosti ne skrećemo pažnju samo na revolucionare, već i na to kako ih mi danas vidimo i kako to što su oni nekada činili mi možemo danas da uradimo da bismo promenili ne svet oko nas, nego naše svakodnevne živote. U tom smislu spajamo i tradiciju i moderno i ove godine nam je na veliko zadovoljstvo partner Republika Koreja. Vidjet ćemo izložbu ustanovi kulture Parobrod pod nazivom Tajno nasljeđe. Tajno nasljeđe je izložba koja je prošle godine gostovala u Luvru i to u Muzeju dekorativne umetnosti u debandansu najvećeg muzeja na svetu. I korejska umetnica He Sun Lee nam predstavlja hanbok, tradicionalnu korejsku nošnju, ali kombinujući nov dizajn, nove boje, puno detalja i puno kolorita koji mobiluje hanbok, kome su čak i čuveni dizajneri poklanjali revije širom sveta prošle godine i Karl Lagerfeld. Evo malo o kostima. To je jedan ekskluzivitet za ovu 14. noć muzeja. To je posebna izložba za čiji je ulaz ograničeni broj posetilaca, ali nije dozvoljena za posetioce mlađe od 18 godina. U pitanju je laboratorija za antropologiju medicinskog fakulteta. I tu će nam forenzičari predstaviti kolekciju, svoju paleopatološku kolekciju. Dakle, u pitanju su stare kosti iz antike, iz srednjeg veka, ali i iz modernog vremena i objasnit će nam šta je sudska medicina, šta je forenzika, na koji način se na kostima otkrivaju tragovi nasilja, kako se otkriva koja je vrsta predmeta upotrebljena i na koji način se to naravno danas koristi u medicini i zašto je sudska medicina toliko bitna danas. Ali čućemo i super zanimljive priče iz Muzeja anatomije čoveka. Tu će nam se obratiti profesor Milisavljević, koji je sam kao pojava potpuno fantastičan, vrsta naučnik i predavač, fenomenalan je potpuno. I on će nam predstaviti jedinstvenu i posebnu kolekciju mulaža i starih slika. Mulaži su gipsani odlivci koji su nekada korišćeni u edukativne svrhe na fakultetima, ali i u školama. I u pitanju je presek ljudskog tela, pa sad zavisi iz kog ugla vam je potreban on. Naš medicinski fakultet i taj Muzej anatomije čoveka ima jedan mulaž za koji se pretpostavlja da je u pitanju Mata Hari,
čuvena špijunka, čuvena plesačica orijentalnog plesa, do koje se potpuno slučajno došlo. Tako da, to je jedan detalj te priče, neću sve da otkrivam, profesor Milisavljević će to sutra predstaviti, mnogo zanimljivije. A koliko sad? Od 17 časova. Od 17 časova i u 2-3 vođene ture će biti obilazak forenzike. S tim što je tu broj posetilaca ograničen zato što je jako mali prostor, a i zbog posebnosti samog programa, tako da su najbrže došli do karata i naravno akreditovani novinari. Docent Marlena Dašić, rođena pre 25 godina u Nišu. Malo više. U Nišu, da, ali sad se malo ovo je rimalo. Dobro, 28. Zove ti da ja vodim ovaj program. Ajde, dobro. Ja volim da izgledam zrelije. Gimnaziju, osnovnu školu gimnaziju za pohađanje u Singapuru. Ajmo sad, tu ću da zastanem. Mi o noći muzeja. Ne, pa dođe, idemo kada ćemo, pa niste te tako. Idemo polako, da, uvertira, tako je. Niške banje, ne Niša. I Niške banje, da. Niške banje, da. Ali ta multi iskustva su baš ono što je oblikovalo umetnicu. To je mene oblikovalo i tekako. Jer imaju Singapurčani noć muzeja? Singapurčani nemaju noć muzeja. Eto vidite, smo došli do noć muzeja. I Singapur mislim da je sada druga dimenzija od onoga kad sam ja odrastala, nažalost. Sad uopšte nemam želju da idem tamo jer sam čula, nisam bila jako dugo. Mislim, evo najiskrenije rečeno, mi smo otišli, nažalost, 92. godine kad je ovde bilo malo ovo zeznuto. Mislim, ne samo pošto se otvorila prilika mom ocu da prede tamo na univerzitetu, upalo je s neba, i iz Niške banje sa dvoje male dece odoše oni sa koferima sami. Trbuhom za kruhom. Baš tako. Pozdravljam profesora, da vas zate inače. Od srca, ne znam da li ima vremena da prati sad ovo, možda u reprezentaciju. Morat će ćerka sam uvala. Morat će da proprati. Ako ne sad, onda večeras. E pa dobro, ali naravno sada ono ćemo da preskočimo sad neke godine, da bismo došli do nečega što se zove 2014. godine dobijete nagradu Mikser festivala za Perception, je tako? Jeste, Perception. Tako je, e sad, ajmo sad da se malo o tom vašem radu fokusiramo. Dakle, vi ste praktično generalni menadžer Fakulteta digitalnih umetnosti, odnosno Metropolitan, i radite na različitim modnim projektima. Recite nam sad ovo što se sad događa u ovoj noći muzeja, to je preplitanje, ili već kako se zove. Ajmo sad ovako, da nam malo sad pojasnite. Ja samo od toga imam jedan slajd. Ja molim broj 14 kao slajd da pogledamo. Slajd za sada, sutra ćemo već imati snimke. To se još nije desilo, zato ne postoje tragovi. Tako je. Možete dok da pitam kako je ovo napravljeno. To jeste pitanje ekskluzive. A vidite, pogledajte, sad ima neka sličica tamo. Ko je to dizajnirao? Čini mi se da ne znam. E, ja ovo nisam, ovo je ekipa iz Niša, moram priznati. Ovo je moja koleginica Tijena. Sad smo pričali o ekipi iz Niša, bravo. A ne, ova kompozicija je kreirana. Da, ali ovo je i pozadinski plakat. Baš sam tada da se gleda. Ima se dopada ovako. To je moj kolega, fotograf. Ovo je slikano baš dok smo postavljali neku od izložbi na Mikser festivalu, jer zaista ne preskačemo 10 godina za redom, jer je to idealno mesto da mi mladi, tad sam bila par godina mlađa i bila sam student, ali baš smo mogli tamo i da svi spojimo na jedno super mesto i da imamo neku slobodu. Ajde, Mikser festival je onako, da kažem, mladalačkog, neformalnog karaktera, pa eto, to je baš uslikano u okviru postavke dok smo istovarivali kombi, utovarivali, znojili se, kablove čupali. To je ovo što sam ja generalni menadžer, to je u stvari jedan jako fancy naziv za utovarivanje kombi. Ali se dosta dobro skrivate od očiju, ja mi sve to ozbiljno sad kažem. Ali je vrlo krvav posao. Ozbiljan, odgovoran, kompleksan, ima puno toga. Marketing služba konstantno na univerzitetu nas gleda, mislim, imamo i mi našu ekipu dizajn službe i organizaciji, to je svašta imamo, ali uvek nas gledaju sa nekom pričom, vi kreativci, baš vas briga. A ja sam na telefonu pričam o bušilice. Da, prema umetnicima u stvari. Ljudi ne razumeju strukturu posla zbog specifičnosti same materije. Pokud u stvari tehnički moment tu najvažniji i te naše izložbe, moje lično društvo, ja sam jedini, da kažem, kreativac u smislu. Oni su u domenu menadžmenta, financije i tako dalje. Pre svega i moj muž koji radi u banci. I jako mi je teško da kada dolaze na naše izložbe,
mene pitaju, a zašto je ovaj gušter u animacije koja se radila dve godine veći od ptice, kao to je potpuno aproporcionalno i onda je malo ovaj teško objasniti takve neke stvari, ima neki, neka, da kažem, stereotipno razmišljanje. Pa jeste, subjektivan je teren potpuno, ali dobro, mislim, barem ljudi u akademskom poslu. Ne razumeju umetnost. Pa, dobro, ali ovakve manifestacije će valjda nešto. Način izražavanja je jedno i to je sad onaj podijum gde vi umetnici plešete. Način izražavanja. Kada gledate sliku, ako ništa drugo, odmaknite se dva koraka unazad i izgledat ćete kao poznavac. Ne, ne, ovo izbliza, nemojte ovo, nego ovako šmekirski, kao Michael Caine. Jedna takva poza i onda svi će reći, ovaj zna. Bitno je da to ostavi utisak. Jeste, ali izašli smo iz domene kao samo gledanje slika, sada su interaktivne instalacije. E, ajmo sad malo, to su moderni pristupi. O tome ćemo pričati i sada preplitanja su šta? Kako ste to zamislili? Naš koncept je jako zanimljiv i zabavan i moram sad da vas privučem da malo odete van centra na 25. maj, pre svega da pojedete sladoled i da pogledate naš divan pogled, ali ajde i malo usput da se edukujete. Ali jeste, kao što sam spomenula malo pre, ne kao u marketiške svrhe šta naš fakultet radi, da stvarno mi smo onako ogroman miks medijalni, imamo miks medijalnu disciplinu i način rada i zato i kažemo u okviru samo učesnika našeg izlaganja bit će nas mnogo, jer je u stvari naše izlaganje u okviru manifestacije koje moram da navedem prvi put, imamo ogromnu sreću i radost da i na naše zadovoljstvo, nova lokacija u okviru Noći muzeja Brži, potpuno smo stavili neke ostale manifestacije da kažem u sekundarne pozicije. Pre svega, to je sinhronizacija više tema u okviru umetnosti, sporta, arhitekture, istorije i mi smo došli do nekog tog koncepta globalnog u tom smislu sa ekipom vašom iz Noći muzeja koje su zaista divne. Jako retko se dešava da tako kliknete. Mislim, dođete na prvi sastanak i oformirate, što se naravno desilo pre 3-4 meseca, i toliko se i dođe do konsenzusa, da razume se. Pozitivne energije i zajedničkog jezika stvori da uopšte nismo imali nekih začkoljica i to je tako, je baš se preplićalo jedno preko drugog. Ali pre svega naši najmlađi kreativci su uspeli da koncipiraju sve te različite teme u jednu edukativnu celinu pre svega. A oni prvi kao studenti ne žele sigurno da čine publikom da im bude dosadno ili da ih nešto dosađuju nekim tekstovima, tako da je više stimulativni sadržaj to pre svega, jer je eto taj novi vid izražavanja dizajna generalno da je sve sa zajedničkim ciljem da napravimo iskustvo. Ja molim režiju broj 9, dok pričamo sa Madlenom, da vidimo broj 9, a vi ćete nam pojasniti šta gledamo i da li to što gledamo, šta sad? Ovo je neka moja potpuno random, da kažem, skica u okviru kreativnog. Slušajte, za vaše skice... Ovo visi u mom stanu. Ja sam ovo naslikala za sina, pošto voli... Fantastično. Ovo su neke moje. Sada smo imali, baš sam pričala s Milanom, profesorsku izložbu koja je bila fenomenalna u Galeriji Prozor iz razloga što mi koji dolazimo sa takvog fakulteta koji zaista propagira neke nove inovacije u vidu, ovo visi kod sestre u stanu, ovo je njena porodina. Ovo je fenomenalno. Ovo visi kod... Ovo kod svekrve. Sve visi po nekim... Iskreno da kažem, 90%... Evo, ovo jeste deo profesorske izložbe. To sam malo kasnije razradila i ubacila neke svetlosne efekte da bude neke igre senke. Fantastično. Hvala vam. Mislim, eto... Ste pravili nekada neku... Samostalno. Ja sam imala više samostalnih, svi su bili u domenu tih interaktivnih, visokoauditivnih instalacija, moram priznati. Onda dođe dete, dođe... Je, malo džuskaju pa se nešto tu dešava i to stvarno... I pokupe pa zakače po zidu i onda... I onda za vas ništa. Pa nije fe. Baš ovo izbog... Ajmo samo da kažem vas, izvinjam, samo da nam ne ostane ove karte, zaista ne je bilo lepo. Dakle, za vas, šalio sam se na početku, ovo jeste za vas. Dakle, 4 ulaznice za Noć muzeja. 2 puta po 2. 2 puta po 2, da biste išli sa nekim, nećete ići sami na Noć muzeja, nije lepo.
Dakle, dva puta po dve. E, ajde, javite se. Možda upoznate nekog novog. Ide, dakle, ona, tačno. Možda i sami ići, nije uopšte, ja sam išla na gomilu izložbi sama, uopšte to nije problem. Pa i nije, ali dobro, kod nas novim terenima. Jedna mala preporuka, izvinjam se što prekidam. Na našem sajtu noćmuzeja.rs postoji aktualna aplikacija i prečica koja se zove Moja staza. Odete na kompjuter, odete na naš sajt i pogledate moju stazu gde možete sami isplanirati vašu turu kroz noć muzeja, možete da je podelite na društvenim mrežama sa prijateljima, a možete da je sačuvate kao lični podsjetnik. Iz ličnog iskustva toplo preporučujem da napravite nekakvu svoju rutu i šetnju kroz tu veče, kroz to veče, da ne biste ostali negde ispred čekajući, jer se svake godine ljudi žale zbog velike gužvi, ne samo zbog kupovine karata, jer stvarno budu redovi na ulazima. Tako da, kapije svih lokacija se otvari od 17 časova pa do 1 čas iza ponoći, a za dečiju turu to je od 17 do 21, 21 i 30. Tako. Što se tiče karata, da ne zaboravimo. Ja bih sada volao da pogledamo nešto od ranije, dakle broj 7, ali pre toga telefon, naravno, izvolite. Halo? Da, izvolite. Javljam se za karte ovo što poklanjate. Poklanjamo karte, da li, samo pitanje je za vas da biste osvojili ove karte, zašto poklanjamo karte? Pa može, imam i unuku, imam ovaj unuku, može i za decu, može. Može, ali zašto? Gde će oni da odu? Kada dobite ove karte, šta? Gde? Pa nisam gledala, izvinjam se, sad sam se uključila, malo pre sam vaš stalni gledalac, nego sam tu bila oko bebe tu i nisam tačno čula šta. Ali biste karte, ali ne znate za gde biste. Ima karata, evo. Imamo dve karte za vas. Evo ovako, deca do 5 godina ne plaćaju ulaz uz pratnju roditelja, a za sve ostale posetioce karte su na blagajnama, to jest na svim mestima event tima, eventtim.rs i za sve lokacije pogledajte na naš sajt. A ako želite sutra na našu noć muzeja, samo izvolite, Nenad će vam sve srca pokloniti. Ove karte vas čekaju ovde kod nas. Malo mi je žao što niste baš znali odgovor, osjetio sam da ne znate o čemu se radi, ali ja vam reći vam noć muzeja. Bila sam drugi sobit kod bebe. Jasno mi je, noć muzeja, pa ćete vi izveći nekako to da se dogovorite sa vašima. Ali u svakom slučaju ovde kod nas, Bulevar Vojvode Mišića 39A preko puta Beogradskog sajma, naša televizija, odnosno zgrada filmskih novosti. Vaše. A kako se zovete? Hvala, prijetno. Kako se zovete? Anđelka. Anđelka, pa znamo kome dajemo kartu. Da, Anđelka. Anđelka ko čuva... Pa to sam htela da kažem. Anđelka. Anđelka, evo piše. Anđelka. I ovde A, N, N, Đ, dovoljno. Tu su vaše karte, a ja bih volao kada nam sada sledeći gledalac bude javio da nam bar kaže nešto o tome, da nam kažete da li ste ikada bili na ovoj manifestaciji, da nam kažete zašto želite ove karte. Dobro, sad sam shvatio, gospođa čula se deli nešto pa se javila, dobro, i to je ljudski. Jeste, popuno je. Ovo vreme, daj. Nadamo se da će otići. Ovo je drago, pa uvijek bilo. Jes, hvala te. Ajmo, pa nisam bio nevaljao, da? Niste, bili ste potpuno ok. Nego sam ja prekinula Madlenu u sred priče o profesorskoj izložbi. A zašto želim da se nadovežem na profesorskoj izložbi? Zašto? Zato što jučer nam je stigla umetnica Jelena Martinjuk koja nam sprema izložbu Rukopisine gore u Ruskom domu. I ona je između ostalog višestruko nagrađivana umetnica, slikarka, vajarka, profesor, ali se bavi fotografijom. A između ostalog je i kustos muzeja Mihajla Bulgakova u Moskvi. Tamo je ulaz besplatan. I sad ona je uradila izložbu inspirisana, potpuno očarana Bulgakovom i potpuno očarana knjigom, uradila je seriju fantastičnih fotografija u sepiji koje su potpuno retro. I dugo je radila taj projekat i bilo joj je bitno da svi ljudi potpuno spontano se uključe u projekat i da ide stvarno, iskreno i lično podsjećaju na te likove. I juče nam je pričala kako se fotografijom nikada nije bavila profesionalno i da se nikad nije usudila da ga koristi kao to izraženo sredstvo i da ga koristi uopšte u svojim izložbama. Pa smo se nadovezale na skice i na crtežina. Koliko današnji umetnici u stvari koriste nove medije, nove načine izražavanja, to da bude digitalno, da budu printovi, da bude rasveta, znači da ceo taj dekor oko samog dela valja, a su se odaljili od skice, odaljili su se od ilustracije. Na to smo se nadovezale malo. Jeste, mislim, ceo taj kreativni proces razmišljanja i
razmišljanje via dizajnom, da kažem, mislim, naravno da je srž toga da se počeo od nekog vida skice, sad to je subjektivno kako ko to koncipira, ali zaista jeste, mi smo zato imali izložbu mi profesori da se vratimo na samu tu srž, mislim, neki od fenomenalnih profesora na našem fakultetu koji su i imaju mnogo više godina iskustva od mene, koji su sjajni animatori ili dizajneri zvuka i multimedijalni dizajneri, se nisu dohvatili vjerojatno četkice godinama, imamo i sjajne ilustratore i sad nekako ih je povukla taj talas u edukaciji, rade to što rade i otišli smo malo, jer pratimo kao sami koncept fakulteta sve najnovije inovacije koje se nalaze u dizajnu. Ne samo u softverskom smislu, prosto samo gledanje na cijele te performanse je mnogo drugačije da bude što više stimulativnije, jer i publika je mnogo razmaženija danas, mnogo više očekuje. Mislim, gledam i u okviru Noć muzeja kako su fenomenalno koncipirali ovaj muzej i svi ti centri svoje izlaganje. Nije više dovoljno samo izložiti neki eksponat ili sliku. Čim mora da postoji i određena, naravno, priča oko toga što i moralo da postoji od samog početka. To način na koji predstavlja. Da, mislim, to svetlo nije samo kao dodatni efekt da se to estetski izgleda lepše, ali igra je određenu ulogu sa senkama da bi te instalacije bile zaista interaktivne. Mislim, imamo i zabavnije karaktere, imamo malo, da kažem, ozbiljnije projekte, naravno. Mi imamo, recimo, mislim, sjajna mi instalacija i verujem da će to biti najprivlačniji u okviru našeg koncepta. Studenti iz moje grupe koji su fenomenalni i jako talentovani. Znači, posetioci će moći da isprobaju svoje slikarske tehnike pomoću mehanizma bicikla. Fantastično. Oni su prastari bicikl koji jedva stoji, prekrojili ga i napravili neki organski moment pošto izlazi iz drveta. I vi stvarno ćemo vam postavljati kao dimenzije rada, plakate da vi slikate pomoću tog mehanizma i da to nosite kuću. Stvarno ta dela budu super, mi smo malo isprobavali na nekim prolaznicima. To je jedno od neformalnog karaktera, da kažem. Zato imamo i VR uređaj koji je ono ceo performans i doživljaj za sebe. Ali kažem, ti neki zavisi zaista za koga šta kreirate i kako želite da iskomunicirate. Tako je. Da, mi smo imali super teaser, onaj cmiklo, pošto je poenta da taj bicikl koristi samo boje cmikla tone. I tako da je baš simpatično, mislim, to mi je jedno od omiljenih koncepta. Hajmo sada u broj 7 da vidimo, da bismo se malo podsjetili kako je to ranije izgledalo, naravno Noć muzeja. Ne možemo da vam puštamo slike ovogodišnjeg Noći muzeja, zato što još nije desilo. Na ovogodišnju Noć muzeja morate da dođete i to sutra. Evo, gledamo malo. Ovo je bilo u Kinoteci, tako je, bravo. I tu smo imali prilike tada, jer Kinoteka je ovog puta... Da, Jugoslovenska Kinoteka i ove godine učestvuje u 14. Noći muzeja i pripremaju nam fantastičan ekskluzivni program, a to je otvaranje legata posvećenog Oliveri Marković. Tako je. Jedna je od najlepših glumica svog doba i našeg vremena. Nema je sa nama više, nažalost, ali njeno nasljeđe, ono što je ona ostavila za sebe, fotografije, pozorišne predstave, filmovi u kojima je igrala, legendarne uloge koje je napravila, replike iz filmova njenih koje svi mi pamtimo, ali vidjet ćemo i cijelu njenu diskografiju. Ne znam koliko je starijim sugrađanima sigurno poznato, ali Vera Marković je bila vrsna pevačica. I vidjet ćemo sve njene ploče koje će biti izložene i slušat ćemo malo i tu muziku. Staru gradsku i urbanu muziku. A pored Olivere Marković vidjet ćemo i otvaranje legata posvećeno Karlu Maldenu, nama poznatijem kao Mladenu Sekuloviću, američkog glumca srpskog porekla. I na veliko zadovoljstvo Kinoteke u našem vlasništvu, u legatu, dakle u muzeju posvećenom njemu, se nalazi Čaplinov štap i još neki detalji koji su uspešno preuzeti od Maldenove porodice, kojih je na veliko zadovoljstvo poklonila Kinoteci, a ne muzeju u Los Angelesu kojemu se ovog trenutka završava. Ušli smo već u konak Kneza Miloša. Konak knjeginje Ljubice se ove godine otvara i Beogradski sajam. Konak knjeginje Ljubice je našim sugrađanima poznatiji pod nazivom Staro sajmište. On je otvoren 1937. godine i to sa idejom da bude kulturni centar Beograda, da bude mesto prozor u svet. To je mesto gde su Beograđani dolazili da vide najnovija industrijska i tehnološka dostignuća, gde je emitovana prva televizijska emisija, gde su se čuli prvi simfonijski koncerti. I
Nažalost, to mesto je samo posle 4 godine postalo ozloglašeni nacistički logor, ali baš zato što želimo da promenimo sećanje, otvaramo izložbu Povratak u budućnost. U pitanju su makete studenata arhitekture i vidjet ćemo njihove ideje i vizuru kako oni zamišljaju konak Njeginje Ljubice u budućnosti i kako bi on trebalo da izgleda. Nadamo se u skorije budućnosti. Jedan od najposećenijih muzeja je svakako muzej Nikole Tesle. Inače, pogotovo kada je Noć muzeja u pitanju, tako? Jeste. Ove godine i u muzeju Nikole Tesle, ali ekskluzivno na još jednoj lokaciji, tu u Belom dvoru, u dvorskom kompleksu Dedinja, otvaramo još jednu izložbu posvećenu Tesli. Tako je. To je jako specijalna i premijerna izložba. Prvo otvaramo dvorski kompleks ekskluzivno za posetioce od 17 časova, a drugo vidjet ćemo druženje između kraljevske porodice Karađorđević i ovog velikog naučnika. Vidjet ćemo retke fotografije. Jesi gdje umro, gledamo Obrenovića. Biće i Obrenovići, biće i Obrenovići ove godine. U domu Jerima Grujića, kako da ne. Gledali smo sve vreme detalje za ovaj, naravno, konaka Kneza Miloša, evo vidimo iz zgradu kako to lepo izgleda. Žali mi se ljudi koji tamo rade, kažu, niko to ne dolazi, vrlo retko, i to mi je malo žao. To ima veze sa našim kulturnim potrebama i sa našim kulturnim navikama, koliko se svakodnevni život obrušio na sve nas, tako smo malo zanemarili našu potrebu da vidimo nešto lepo i da nas to učini, da se dobro osjećamo. Imamo, apsolutno imamo. Da, mi smo stvarno narod koji ima taj faktor i empatije. Da nemamo, pa kažeš nemamo, pa šta ćemo. Ali nije pustinja Gobi, nego je ovo Srbije, dakle ima tu što da se vidi. Kako da ne? Ajmo sad ovako, ajmo sad da uđemo u jednu, ajde da kažem, reportažu, nastavit ćemo priču obavezno. To je broj 6 posvećena, ja moram da se hvalim, sve pošto što sam znao. Samo izvoli, samo izvoli. Sve je ja tu u kameru, sigurno time. Dakle, od pre neku godinu kada je Vladan Jelenković još uvijek bio direktor tog te institucije, dakle muzeja Nikole Tesle, te ćemo čuti i njegovu priču o tome, zaista svakako stoji, bez obzira šta sada radi i šta je onda radio. Broj 6, dakle to je Nikola Tesla, muzej Nikole Tesle, pardon, reportaža, da to pogledamo pa ćemo da se vratiti ovdje da nastavimo priču. Eksperiment je izveden pre 116 godina, iako je to samo jedan brodić na daljinsko upravljanje, on je bio prvi primer da je neko uspeo da pošalje komandu bežično i da s njom nešto korisno uradi. Kada ja sa ovog ovde daljinsko, koje je ovako džepno izdanje, pošaljem dve komande brodiću, brodić će uspeti da pokrene svoj propeller i kormilo i da plovi tamo negde ka Trgu Republike. Sad ćemo zaustaviti kormilo, ali treba mi neki dobrovoljac. Stavi svoj prst jako blizu ovde i da vidimo. A još jedno? Nije strašno, no? A to ti je dosta. Češ neko da proba? Jedna dobrovoljica, hajde. Evo ti, tako, malo bliže, malo bliže. A još jedno? To ti je dnevna doza. Muzej je već praktično od početka postojanja institucije Noći muzeja uvek redovni učesnik i veliko nam je zadovoljstvo da svakog, da kažem, te svake subote u maju mesecu praktično predstavimo nešto novo, nešto premijerno i nešto što takođe jeste bitno za Teslu, njegov život, njegovo delo, a što možda nema prilike da jedan veliki broj posetilaca vidi u nekom redovnom intervalu u okviru onih dnevnih poseta muzeju. Noć muzeja je jedan fenomen, naravno, za koji mnogi znaju ili, kako mladi vole da kažu, jedna dobra gradska žurka. U svakom slučaju prilika da se u jednoj opuštenoj atmosferi vide neke značajne stvari i možda relaksirano obiđe nešto što možda postoji kao neka mala zemlja, da li su muzeji zaista tako zanimljivi
fenomeni i institucije što mi znamo da jesu i možda sve to što uobičajeno važi za mnoge druge institucije, rekao bih možda neskromno da ne važi za muzej Nikole Tesle, jer naš muzej je zaista jedno mesto okupljanja i iz godine u godinu beleži rekordne posete, praktično ljudi iz čitavog sveta, dakle koji dolaze sa svih meridijana i dokazuju da je Tesla danas zaista pop ikona neke savremene kulture i savremene civilizacije. Model Teslinog indukcionog motora koji se naziva Kolumbovo jaje, naime Tesla je rekao da će poput Kolumba da postavi jedno metalno jaje da stoji vertikalno na vrhu, svojim indukcionim motorom i ovim motorom žele da demonstrira princip rada obrtnog magnetnog polja. Vratite pažnju. Film koji traje sat i 40 minuta i sadrži prevod, odnosno priču koja prati svaku od slika na srpskom i engleskom jeziku. Obzirom da film traje predugo za jednu ovako brzu i živu noć muzeja, ja vas pozivam da nas posetite nekom drugom prilikom pa da ga pogledate. Biće tu sigurno još neko vreme. Idemo pa. Ovo je divno. Može. Evo, mi smo gledali ovaj noć muzeja u muzeju Nikole Tesle, to je, je li tako? Inače je muzej koji je najposećeniji. Jeste, ali ono opet što je nezgodno, to su velike gužve ispred muzeja Nikole Tesle, jer i on je mali. Prostorno je prosto, fizički je manji u odnosu na nešto što naučnika, tako mali muzej, posetioci zamišljaju kao da je muzej, zamišljaju velika zdanja, prostrane hodnike, velike zidove, to tako nije, nažalost, u muzeju Nikole Tesle, ali ove godine nas tamo čeka fantastična izložba koja baca potpuno drugačije svetlo na ono što nam je naučnik ostavio kao svoje nasleđe i čeka nas kolekcija koja je proglašena za kulturno dobro. U pitanju je veoma vredna hemeroteka, lična Teslina hemeroteka, u pitanju je 57 albuma njegovih ličnih, njegovog ličnog press clippinga koji je on sakupljao, koji je hronološki ređao i to je jedinstvena prilika da vidite prvi put i ekskluzivno ovu hemeroteku u muzeju Nikole Tesle. To je sjajno. Ono što je po meni bilo isto jednako zanimljivo svih ovih godina je muzej vazduhoplovstva na Surčinu. Muzej vazduhoplovstva ove godine slavi jubilej. Ove godine velikih jubileja. Skoro veliki broj muzeja obeležava svoje jubileje. Kona knjeginje Ljubice je 70 godina. Beogradski sajam 80 godina. 50 godina Majstora i Margarite. 100 godina Oktobarske revolucije. 70 godina muzeja vazduhoplovstva i ove godine u okviru 14. noći muzeja, samo 20. maja, dakle sutra od 17 časova, vidjet ćemo izložbu Srpska avijatika u Velikom ratu 1914. do 1918. i bit će izloženo oko 50 letelica, aviona, hidroaviona, helikoptera i raznog drugog naoružanja koje su naši piloti koristili, a također u drugom delu izložbe vidjet ćemo fotografije kroz dakle kako izgledao hronološki razvoj naše avijacije i naše vojske. I to je stvarno fantastično. I mi isto predstavljamo jubileje. I ovaj koncept, samo da se nadovežem. Molim te. Da me Marija posavi, mi smo, to je glavni koncept naš, jeste 150-godišnji Steve Todorović. Bravo. Kao našeg čuvenog slikara. Značajnog slikara, ali i pre svega što možda neki jako značajnog gimnastičara. I ceo taj duh spoja o umetnosti i sporta i zbog lokacije gde se mi nalazimo jeste i ovaj, da kažem, glavni inicijator. Ajmo što da se i nalazite. 25. maj. Sportski centar 25. maj, baš na Dunavu, na reci, ne možete nas promašiti. Ovo je pokruženje. Jesu, čim dođete do onu gde se iznajmljuju bicikli s leve strane, Univerzitet Metropolitan je s desne strane i ne možete da ih promašite. I tu smo inspirisali studente, bavili su se evolucijom sportskog centra koji je doživao ogromne promene poslednjih 150 godina. Taj spoj sporta i umetnosti je jako inspirativan bio za njih. Jedna grupa je radila reinkarnaciju bazena iz 1857. i to je zaista višečulni doživljaj. Bukvalno će izgledati kao da prolazite kroz bazen iz tog globa. Tako da eto, i takođe godišnjica Sokolskog društva isto. Tako je. I time smo se bavili. Ću da otkrivam. Koja se obeležava i u Nišu ove godine. Tako je. Koja je bila preteča svih naših kulturnih udruženja i udruženja građana koje su nastajala. Prvo je bilo Sokolsko društvo i zato je ono jako važno.
Kako to zvuči? Arhajično zvuči skroz. Ajte vi, dobar dan. Dan. Izvolite. Doktor Slavko Radosavljević, energetska elektronika. Vidim da razgovarate nešto o Teslinim ostvarenjima, ja se upravo bavim sa tom tematikom. Sjajno, izvolite. Pa da vam kažem, Tesla je radio sa rotacionim generatorima, motogeneratorima i motorima. Međutim, ja sam prešao na drugi oblik, a to je dobijanje elektromagnetnih efekata pomoću pravolinijskih kretanja stalnog magneta u kolu elektromagneta. Pa sam teo da objavim, to je nešto vrlo interesantno, vrlo obećavajuće. I sada radim na tim motorima i generatorima koji mogu da se stave u kola i da se vozi sve dotle dok ima potrebe za fiziološkim potrebama neke. Znači, elektromotori i generatori sa samo napajanjem. Znači, princip je iskorišćenje pravolinijskog kretanja stalnog magneta u kolima elektromagneta. Ništa mi nije jasno, da budem iskren. Inače, živim u Španiji i došao sam radi ostvarenja elektrifikacije putne mreže. Čekajte, polako. Ne čujem vas. Šta se korisno dobije ako mi kupimo kod vas vaš pravolinski to? Evo što se dobije, možete da ga montirate u jednoj od vaših... Halo? Da, slušam, gde je montirati? U jednoj od vaših prostorija možete da ga montirati i da dobijete sobstvenu struju. Tako? Da. Iz čega? Iz tog dela, iz tog uređaja. Čekajte, mi zvuči zanimljivo. I ne plaćam struju ništa ja. Pa to ne sam da kažem, mante to da ne plaćam. Recite vama, na tu je poenta. Pa dajte korisnu, Tesla je osvetio čitav svet. Pa čujte nešto, ja sam došao, samo malo da me saslušate, molim vas. Evo, izvolite, imate još minut. Ja sam došao iz Španije sa svojim projektima za elektrifikaciju Srbije. Znači, rešio sam problem punjenja akumulatorskih baterija od 10 do 60 minuta, što niko nije u svetu radio. Imam ugovor sa jednom kineskom firmom koja proizvodi skutere i traži moje uređaje i 50.000 komada u toku meseca. Ja ovde u Srbiji sad pokušavam da nađem da realizujemo to što niko u svetu nema. I neće niko. Hoću da napravimo srpske punjače, inteligentne punjače i punjačke stanice, elektroskutere i vozila na rečni pogon, da to bude srpska pamet upotrebljena. Meni je 81. godina, ja još uvijek živim i radim na tome, ali u Srbiji slabo razumevanje ima po pitanju toga. Da vam samo kažem. Molim. I Pupin veliki i najveći Tesla su imali problema i morali su da odu u Ameriku da bi svoje izume i svoje talente i svoje genijalne ideje realizovali. Ja tek sada najlazim na razumevanje. To je tačka svetlosti u ovom tunelu. Hvala vam puno što ste se javili u svakom slučaju. Hvala. Ostavite vaše podatke našoj režiji da bismo mogli da vas kontaktiramo, pa da vidimo o čemu se radi. Svakako da je ozbiljna priča, struja je jako skupa i nisam samo shvatio odakle će da se desi, nisam razumeo. On ima uređaj u koji koristeći kretanje, deo, ne bih da pokušam da prepričam nikako, ali deo jesam, a posle ga nisam ni čula. Milena. Ja sam umetnik, ja ništa od toga, ja pisam. Madrena. Milena. Ja sam čula, čim sam čula rečovina. Jasno je meni da on koristi kretanje da bi proizveo energiju. To sam razumela, ali kako se to transformiše, to nisam razumela. A kod mene je obrnuto. Ja koristim kretanje da bi trošio energiju, a ne da bi proizveo, ali dobro. Može jedno i drugo. Pa nekako. Može jedno i drugo. Reverzibilni proces. Ajmo samo da pogledamo neke fotografije, a vi ćete mi reći da se na to onako omanuo ili sam nešto... Ja ovo slatko smo se nazmio. Pa što, pa... Ideja da mi... Pa znači, gospodin 80 godina ima od tih... 81. Je li tako? Da. Ako se 20. godina krenuo da se bavi tom problematikom, puni 60 godina čovjek razmišlja u tom slučaju. Čovjek zna šta priča, očigledno, nego mi ne razumijem. Ja sam tu malo desetkovan, neobrazovan, laik. Broj 8. Molim vas, broj 8, a vi sad gledajte. Hoću. Ako recite mi da joj razumete. E, ajmo. Dakle, to su fotografije koje sam skinuo juče, vi ste mi to poslali, tako? Ja vam poslao, može sad čovjek. Aha, ovo je, šta je ovo? Ovo je, kao neka podmornica da je.
Nije. Aha. To su možda kazamati bili. E, da, bravo, jeste. To su bili kazamati. Kazamati, tako je. Kazamati ispod Vojnog muzeja. To je naša isto ekskluzivna lokacija i velika premijera za ovu 14. novogodišnju noć, Bože, novogodišnju, ovogodišnju noć muzeja. U kazamatima ćemo videti fantastičnu izložbu policijskih uniformi. Vespo muzej. Vespo muzej. Sam pogodio i to? Jeste. E, pa eto vidim. I ove godine vidjet ćemo Vespu Nole, vidjet ćemo Vespu sa ručnim menjačem, najnoviju Vespu PX, i vidjet ćemo sve modele Vespe od 40-ih pa na ovamo, i to uz veliki entuzijazam iz lične kolekcije, jer taj muzej je u podzemnoj garaži. Ali funkcioniše i radi cele godine i bit će sa nama i ove noći muzeja. Ne novogodišnje. Ne novogodišnje. Ovogodišnje. To ćemo pričati. Ajte mi sad. Veselo društvo kod nas u studiju i mnogo mi je drago zbog toga. Jer možda ste navikli na neku uštogljenu atmosferu kad su neke druge televizije u pitanju i drugi programe, ovdje kod nas, kao vidite, što vidite, uz kaficu, ali boga mi pričamo o ozbiljnim temama. Lepo se družimo. Lepo se družimo uz ozbiljne teme, ali možda malo malčice na ozbiljni način. Izvolite. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Ovdje je vaša gledateljka, redovna gledateljka iz Beograda. Htela sam samo da vas pozdravim, puno vas i vaše gošće, i da vam kažem povodom Nikole Tesle, odnosno ovog gospodina što je pre toga govorio. Dobro. Za tu besplatnu električnu energiju ili već nekako drugačije se može zove. Ja sam čitala da je Nikola Tesla još predlagao u Americi da osvetli celu zemaljsku kuglu besplatno da osvetli. Međutim, oni nisu njemu dali da to uradi, jer bi cela ova industrija što se tiče proizvodnje struje ne bi mogli da zarade i da naplate. Tako da, to što, ako sam shvatila ovog gospodina, to je nemoguće danas uraditi. E, da vam nešto sad ja kažem. Ovdje je bio tu nedavno profesor dr. Velimir Abramović. Da. Koji ima potpuno drugačiju jednu postavku, on je najveći poznavalac, živi poznavalac rada Nikole Tesle. Da. I on kaže da ste vi u pravu, to je daista postavljeno kao ideja, i to se, ali pitanje je prenošenje, bežično prenošenje električne energije i stvaranje električne energije iz etra. E sad, ako krenemo u tu priču šta je etar, onda smo otišli U fiziku. I to ne fiziku, nego spiritualnu fiziku, koja je sad jedna posebna religija već praktično. Ne znam koliko ste vas u toj priči, ali je priča ogromna i zahteva profesora Velimira Abramovića. Ovdje nas troje kao đačiće, prvačiće koje gledamo, slušamo i možda ponešto i zapišemo. Možda, ako razumem. Dakle, on tvrdi čak da je perpetuum mobile moguć, ali samim tim, u tom smislu, samo mi je rekao, a šta je svetlost? Rekao, pa šta je? Kaže, pa perpetuum mobile, kaže, kako ide. Druga priča, druga tema, hvala vama na uključenju. Ja sam samo to htjela da kažem. Super ste vi rekli. Super ste vi rekli, verujte mi da ste baš lepo rekli, i svi ti genijalci zaslužuju mnogo veliku pažnju, mnogo veću nego što im se inače posvećuje, a nažalost, zbog raznoraznih interesa, ovo čovečanstvo nikako da počne da živi normalno, jer ratovi su ogromna industrija, proizvodnja užasa je strašno isplativa. I zato se tako i nastavlja. I sad ćemo da uđemo u onu ozbiljnu priču. Definitivno najozbiljniju moguću priču. Da, naravno, da je to tada zaživelo, ne bi bilo profita od nafte. Zato kažu mnogi... Onda bi svet postao ta utopija. Da je čak i ubijen u jednom trenutku Tesla, čak da nije ni umro kako je umro, nego da je ugušen jastukom. Ja želim da verujem, i ja kao i vjerovatno velika većina ljudi koji vole i poštuju Teslin rad, da je on umro baš tako kako je umro. Idilično. Da, onako kako je poželeo, jer je on bio u spiritualnom razgovoru sa samim sobom i svestan svih tih svojih nivoa u sebi, zato jeste bio toliko poseban i veliki. I tom prilikom predstavit ćemo vam fantastične dve fotografije, pošto je bilo poznato da Tesla nikada nije pozirao nikome, jer prosto nije imao tu vrstu svesti o samom sebi, nije bio samoljubac, nije bio narcisoidan, šta više, da bi bio takav naučnik i da bi bio um nad umovima, i kastrirao je samog sebe, jel, da bi mogao kompletno da se bavi naukom. Da se uda za naukom. U Belom dvoru ćemo videti fotografiju kralja Petra II. Karađorđevića i Nikole Tesle, koja je
se je urađeno u Njujorkeru i vidjet ćemo još jednu fotografiju koju je uradila ruska umetnica Vilma Parlagi, koju je Tesla pozirao i za tu priliku je specijalno renovirao svoj atelje. Vidjet ćemo i sve poklone koje Tesla dobije od Karađorđevića, ordenje, medalje, zahvalnice, diplome, čak i dirljivu prepisku između njega i kralja. Dakle, pozivamo vas da posmatrate Teslu s malo drugačije strane i u muzeju Nikole Tesle i u Belom dvoru. Također se pominje postavka u sinagogi, je li tako? Jeste, Beogradska sinagoga je isto veoma zanimljiva jer je dugo vremena bila zatvorena i za beogradske posetioce, ali i za same Jevreje. Tako da ćemo u dve organizovane ture provesti posetioce i ispratiti šabat zajedno sa rabinom, naučiti nešto novo, prosto kroz jedan kulturološki fenomen, kroz jevrejsku religiju, vidjet ćemo kako su oni bliski, kako su intimni, kako se druže. I ovo što mi je isto zanimljivo, strašno, jeste ova priča kod Laza Šećera. Jeste. Dom Jevrema Grujića je super lokacija zato što otvaramo dve različite izložbe. Jedna izložba je posvećena kraljici Nataliji Obrenović i to izložba pod nazivom Kraljevski darovi. Tu ćemo vidjeti sve poklone koje kraljica Natalija dobijala od državnika, od javnih ličnosti. Biće tu ceo set porcelanskih tanjirića i šoljica, a na meniju će biti njena omiljena torta kraljica Natalija. Ako od Laze Šećera otvaramo klub Šećer kao prvi klub beogradski, naravno. Vidjet ćemo prvu disku kuglu koja je došla u Beograd. Setit ćemo se Kose kroz retrospektivnu izložbu, setit ćemo se Ateljeja 212 i cele te avangarde koja se rodila u Beogradu tada, koja je potvarala sva beogradska pozorišta i donela jedan novi talas energije. De god! A da ste bliže od 200 km sutra juriš u Beograd, mislim tu na Republiku Srpsku pre svega, naše prijatelje iz Bijeljine. Kad god ih ja pozovem, oni dođu. I u Beograd, ali i u Srbiju, koja nudi ove godine 250 sadržaja programskih u 152 kulturne institucije samo za ovu noć muzeja. Šta vi planirate u bliskoj budućnosti, kad je taj kreativni auk? Da stvara. Da stvara. Mislim, da idem dalje prosto. Gde ćete dalje? Ovde ću ostati, lokacijski ovde, ali u smislu medija. Iskreno, malo da se poigram sa svetlom. Mislim, neki vaših imaginacija, eto upravo to svetlo, šta kažete? Pa mene potpuno inspirišu ljudi s kojim radim na fakultetu, pošto su to najmlađe generacija i sveži su. Jeste na studente ili mislite na kolegi? Na studente. Kolegi su mi super, ali studenti su još bolji. Svi ste nešto tamo mr, ma, mr, ma, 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 dr, mr, fr. Pa da bismo bili tamo, moramo, jel te, u stvari, eto, u dalje budućnosti planiram napokon nešto što mi zvecka tu da napokon završim doktorske studije. Ne zbog zvanja, već zbog nekog kao, ajde, duhovno. Bravo. Mi lako ono to. Drugarski. Doktorirao. Drugarce. I drugovi. Promete, čovječ. Dakle, hvala vama što ste danas došle ovde i što ste nam ovako približile ovu priču na jedan posebno atraktivan i interesantan način, naravno. Vama što ste danas bili ovde, znate šta je da vas podsjetim, danas je petak, to znači vikend, a to znači sutra pravac. Noć muzeja. Da je god da odete, bit ćete srećni. Prijatno.